Ne bi se ja tebe ni sjetio da te nisam bookmark stavio. Bok svima, ja sam Renato i sa mnom je moja frenica Teja. Ćao. Kad smo se mi upoznali? Upoznali smo se kada sam se ja doselila iz Beograda u ovaj lijepi mali grad, Daruvar. Preko prijateljice iz škole, Renato je bio onako simpa. U stvari, znaš šta je meni najviše privuklo kod tebe? To što se s tobom dalo razgovarati onako o svemu. Od knjiga, filmova do tračanja. Normalno, produktivni, konstruktivni razgovori. Mi smo se puno družili neko vreme. Ja mislim da da, bilo je intenzivnijeg druženja dok smo išli zajedno u srednju, to je ti u generaciju više. Teja nije znala da sam ja gej. Teja nije znala da je Renato gej. Vratimo se na video prije gdje sam ja svog brata pitao, on je uvijek sumnjao na to, ti nisi. Nisam zato što tamo u tom Beogradu velika je sredina, jako različite ljude srećeš. U principu nisam baš previše ni pridavala značaj tome, nisam se toliko interesirala, nisam toliko o tome pričala kao što se sad priča. Nisam obraćala pažnju na to, zato što prvo nisam takva osoba da zagledam takve stvari. Ti si uvijek bio u redu, normalan, komunikativan i na kraju pameti uopće. Da. Kad si saznala? Saznala sam... Ako imaš predodžbu o tome. Jer ja nemam uopće više ništa, meni je to toliko postalo normalno, kao ok, gej, ne. Otišla sam na faks u Rijeku, nekih godinu, da. Izgubio se kontakt skroz, odeš u novu sredinu, opet novi ljudi, ta ista prijateljica preko koje sam te upoznala i rekla kao Renato je gej. Šta? U biti da, to je taj period kad sam se ja zapravo autao društvu, jer ti si generacija ispred, da si otišla na faks i to je bio tamo moj 4. razred srednje, kad sam ja ajmo, jebe mi se za sve, idemo biti gej, idemo reći svim prijateljima jednom po jednom. S obzirom da ti nisi bila u Daruvaru, ja tebi nisam mogao to usmeno reći, a nije mi baš bilo na kraju pameti da idem na Facebook. Možda se čuli 6 mjeseci, možda, ne znam, pa mogao bi ja tebi reći svoj najveću tajnu u životu. Da, okej, u redu. Nemam ništa protiv gej populacije, oni su meni jako dragi, jako simpatični i jako kulturni. Ali? Znaš, šok ti je malo kad... Aha. Okej. Jes, više se ne moram osjećati neugodno pred njim da me želi. Da. Bilo mi jako drago zbog tebe što si skupio muda na internetu. Imam par poznanika tamo u Rijeci koji su do toga je došlo da kad su znači rekli roditeljima, porodici ili šta su, da je letiš s kuće. Zašto to? Zašto? Sad razmisli, znači da dođeš doma i kažeš starom, ubio sam čovjeka. Neće ti reći marš van iz kuće. Neće ti reći marš van iz kuće, idemo prikriti, idemo ga zakopat zajedno, maknut, niko nikad neće saznat. To mi nije jasno, ali to je sad generalno problem ovog mentaliteta. Balkanski, znači gledam sad sve zajedno zato što ja Balkan smatram jednom velikom plemenskom zajednicom. Znači, onako, mali narodi koji se kolju godinama, ne znam samo zašto, znači svaki dan se sve manje i manje. A zbog čega, kada ih Hrvati i Srbi mogu biti? Pa da! Dakle, ti si živjela u Beogradu koliko dugo? 17 godina. Ujebem ti, da sam bar ja toliko živio. Ne, ja sam živio 3 dana. U Beogradu se organizirao onaj kritični Pride koji je završio kriminalno, na temelju kojeg je snimljen film Parada. Kako ljudi mogu biti toliki konzerve? A vidi onog pederčinu, vidi onog fegota, možeš reći piškica, možeš reći šlapa, možeš reći papučar, možeš... Hvala Bogu, naš jezik je jako bogat. Nikad nisam u stvari razumjela kako neko može da bude ovakav. U principu lakše je voditi tuđu brigu nego svoju. Doduše ja sad vodim tvoju brigu u svom životu. Pa, to je u principu bila očekivana reakcija. Da će, nažalost, neki ljudi pokupiti batina. Zato što su se samo usudili izaći na ulicu i reći to smo šta smo. Kad dobiješ batina zato što si to što jesi. Da, zato što... Pa tako odgajaju ljude. Zapravo je reprodukcija jako utiče na razmišljanje o pederima. Jer moraju se spajati muško i žensko i ne postoji nikakva druga opcija. I onda se ne dozvoljava dvojici muškaraca i 2 žene da budu u vezi i da se vole. Jer se ne mogu reproducirati. I to je tužno. Ali ima dovoljno ljudi koji se mogu reproducirati. Nažalost, reproduciraju se debili, sve češće. Hetero parovi rađaju gej ljude. Pa da.
Jebi ga! Film Parada je jako zabavan i bio sam u kinu gledat to s frendicom gdje je bila klinčadija, onak 14-15 godina. Kad smo izlazili van, na nas dvoje, ne čak ni samo na mene, nego i na nju, bi letjeli komentari ružni. Šta ste vas dvoje? Za nju su mislili da je muškarac, za mene su mislili da sam žena. Što je dalje super za njih jer smo muško i žensko. Je bilo malo čudno gledati film gdje bi se naravno ja smijao na neke stvari, a neke one baš balkanske stvari. Vidi onog pederčinu i vidiš da se ekipa smije, ali da se ne smije zato što je... Zato što shvaćaju bit, nego zato što su seljačine. Zato što je, vide to pogrdno. Taj film je postaje polako i kultni gdje film na Balkanu. Jako hrabro od gospodina koji je radio film da napravi takav film na našim prostorima. Oni su uspjeli da prevaziđu mržnju. Nema veze, ok, dobio sam posao, idem branit gay pride, neću pozvat svoje prijatelje iz Beograda da to napravimo, nego idem ja skupit svoje pajdaše iz rata, koji su svi druge nacionalnosti i poubijali su se skoro, jebi ga, nažalost. Tako, a vidiš što novac sad radi od ljudi. Vidiš, da. Samo da je posla, nije bitno kakav je. Nije sve kak tebi paše. Moraš prihvatiti različitosti. Ako ti se ne sviđa, ako ti ne odgovara, mahni se. Odeš doma i radiš to uz 2-4 zida. Da. Jesi li ikad bila na Prideu? Ne. Bi li htjela ići? Bi, to je ljubav. To je sve tako lijepo. Nalažu ti. Nisam imala prilike, uglavnom svaki put kad bi bio tako negdje neki Pride, ja sam nažalost radila ili bila sprečila nekim ispitima i nečim. Imala si pametnijeg posla nego bacati peljare na pedere. Biti dio toga, vidjeti, opipati, pomirisati. Pa ne mirišimo baš fino jer je 40 stupnjeva. Možeš nas dirat. Mogu dirat cure. Mogu i tebe cure dirat. Mogu i mene cure dirat. Nemojte cure. Samo te. Kako je biti Srpkinja u Hrvatskoj? Svaki dan ti je novo životno iskustvo. Jer ipak si došla u malu sredinu. Ajde da si u velikom gradu, ko što sad jesi u Rijeci. Mene su jako dobro prihvatili ovdje. Daruvar prihvaća sve i svakoga. Daruvar prihvaća sve. Znači ti si se predstavljala ljudima, ja sam Teja i Srpkinja sam. Da, ne, nisam se predstavljala ja sam Teja i Srpkinja sam, nego mislim, razumeš, dođeš... Onda ti se čuje u glasu, to je prvo. Čuje mi se u glasu, drugo, ovo je malo kako s pederima, isto kad ja progovorim, čuje se da sam peder, ti progovoriš, čuje se da si Srpkinja. Uskoro bi se trebao održati gay i trans pride u Beogradu. Nadam se da će se proći okej. Čak i gradonačelnik rekao da će mi se pridružiti. Da? Politička podrška. Odlično. Jednom će bitno vlasti nečega. Lajkajte za prijateljstvo Srba i Hrvata i da više nema nikakvih tenzija oko toga, jer come on ljudi, 20 godina kasnije smo prijatelji i družimo se i to što su se bitni ljudi zakačili oko nečeg, to se nas mlade, nove ne tiče. Prijatelji smo s ljudima koji nam pašu i koji nam odgovaraju, a ne zato što imaju nekakvu drugčiju putovnicu. Ja imam hrvatsku putovnicu, by the way. Odmah si mi draža. Povukli smo paralelu između bivanja Srbom, Srpkinjom u Hrvatskoj, sa bivanjem pederom u Hrvatskoj i na Balkanu. Ćao, pusa bok! Znam ja Mirelu. Nećeš ti više rata za jel te drančila? Drančila me, onda kad joj nisam htjela dati par, onda me psovala, proklinjala, bacala kletve, vudu magije i tako dalje. Pljunula jedan put na mene.